Ovoga jutra sa nama dobro poznata ekipa Ljiljana Keković, novinarka Ljiljana, ne znam zašto sediš tu, uopšte mi nije jasno, ali dobro. Portala 24.7. Evo, čestitamo, imate neku proslavu, zvali smo. Pa, ako ne dođete vi, Mariću, sutra... Kad je to? Ja ovdje više nikada neću doći. Koliko je sada? I vaše koleginice, sutra u 7 uveče. Sava centar, čekamo vas. E, vidjet ćemo. E sad, ko je najveći kriminalac u državi? Da li predsjednik opštine Pavle Jovičić ili Velja Nevolja? E sad, da li ovo novi junaci? Ovdje se najavljuje još 10 naprednjaka će biti uhapšeni. To su ogromne svote. Ali kod... Mladog Jovičića nađeno je više para nego od Velje Nevolje. Ali juče su jedne novine dizale, čini mi se, malo rejting Aleksandru Jovičiću. Kažu da je bio u vezi sa Dijanom Hrkalović. Dobro, to se nije krilo. To se nije krilo. Dobro, to se zna. Ona je bila devojka njegova na studijama. Tako je. Sada jeste. A, ja sam mislila da to... Ne, ne, ni on nije krio. U periodu kad se radila kampanja za vožda, ćeš u... Ali nisu slučajno to sad stavili kao vest. Ne, ne, to se znao. Znao se, to nije to. Ali to nije ništa nešto što je vezano za ovaj kriminal. Mislim, nije to nikako krivično delo. E, tu ne može se to dovesti u vest. To su bili mladi ljudi, studenti, ništa tu nema. Šta ćemo sada sa ko ima više? Ko ima više para, šta je pitanje? Velja Nevolja ili uhapšeni predsjednik opštine? Ili neki koji će biti uhapšeni od naprednjaka. Kaže, 10 se najavljuje će još biti. Pa dobro, ne možemo po meni meriti razmere kriminala samo novcem, nego i načinom na koji je taj novac i moć stican. Aleksandar Jovičić, koliko on je mlad dečko, 33-4 godine, ali opet ću ja morati da kažem da ništa, on to nije mogao sam da radi. Dobro, on je bio čest gost ove emisije, nećemo mi sad da učestvamo u hajci na njega. Mi ne znamo, mi samo čitamo novine. Dok se ne dokaže to sve, mi možemo samo da kažemo... E sad govore da je to početak obračuna sa Nebojšom Stefanovićem i da je on jedna od karika. A to ti pričaš sad, Mariću, to mi ne možemo da targetiramo sad na taj način. Ne pišemo mi, pišu na... Ne, ja sve čitam novine, ja sam lakoveran čovjek, ja ne znam, nije oče. Nemojte nama stavljati reči u usta. Ne, to je na istražnim organima, pusti istražnim organima. Evo ih naši mediji, naši istražni organi. Jovičić, kod Vučića se radi, a kod Nebojše dele torte. Izvor iz istrage. Ja moram da kažem jednu stvar, primjer radi. Mi smo sad imali situaciju da se direktor policije gospodin Rebić gura u medije da on nešto priča sada o hapšenju Jovičića i tako dalje. Uzima neku zaslugu za nešto što on praktično nije ni radio. On nema čovjek pojma. Verujte mi, izvinjam se. Slučaj Jovičić je rađen još pre 3 godine. Radili su ga pošteni policajci, pošteni ljudi koji rade u BIA. Pre 3 godine je postojala indicija i postojale su neke inkriminišuće fotografije. I što se desilo? Ne, kažu da su ga 2 godine pratili, da je ovo sada praćenja. Na podacima 24.7 portala, izvinjavam se, za ekipa koja je pala u martu. Građevinska mafija, tako zvana, jeste, Danilo Bašić, pa opštine Palilula, odatle je krenulo raskrinkavanje Jovičića. Ne, to je odavno. Jer su mu nađene označene ručanice. Milan Marković, Bašić i... To je ekipa koja je uhapšena na inicijativu sadašnjeg, da kažem, postavke Ministarstva unutrašnjih poslova i naravno BIA, jer verujte mi, za celu ovu situaciju koja se dešava u borbi protiv mafije, BIA je možda najzaslužnija, iako to negde u medijima izostaje, ali BIA je najzaslužnija i ti ljudi koji su najviše tu uradili, to su ljudi iz BIA. Sada je takva situacija, taj Jovičić i ta ekipa o kojoj pričamo, koja je uhapšena pre par meseci, to je ekipa koja, oni su rađeni, bili su i na merama i rađeni su još pre 3 godine, ali je to neko u fioku stavljeno. Ne, očigledno da su čekali da dođe neka velika... I Nebojša imao svog velju u fioku. A ja ne ulazim u to ko je šta stavlja u fioku, ali je neminovno da je neko iz vrha Ministarstva unutrašnjih poslova to negde sklonio. Jer tada su postojale priče vezano za... Da, šef te grupe je bio Miki Rakić na Paliluli. On je bio glavni za stambenu izgradnju. I onda on, Milan Marković, Bašić, dolaze kod Borisa Tadića koji je tad šef gradskog odbora Demokratske stranke i kaže mi smo napravili neke zgrade, radili smo sad smo konačno rešili da radimo pošteno. I onda krene njihova akcija sa CIOM, sa KIM. Da, isti taj Bašić je svojevremeno kad su u Ovči policijski generali izgradili kuće, rekao javno da nemaju građevinsku dozvolu, da je slata inspekcija i tako dalje. Znači... Imao je snage. Od 2008. traju te malverzacije. Dobro, to je dve stranke, nije to jedna stranka. A nema to veze sa strankama, to ima veze, znate kako, njih, verujte mi, u kriminalu nema to kojoj stranci, nego je bitan taj materijalni deo. Ne, bitno da se to nastavi. Tako je. I ne verujem da, evo, vi ste rekli da je pre 3 godine vođena istraga. Dobro, govori se da će biti uhapšen već makar godinu. Da, da je 25 evra bio nelegalni kvadrat gradnje, odnosno zaštita. Toliko je koštano. Ali danas naslovne strane... Bilo koja mafija ne može da zaradi na tome koliko neki opština može samo da promeni od kad je zgrada napravljena. Znači, ako je napravljena ranije... Da, zakon o ozakonjenju, da. O legalizaciji. I sad, ako je nova zgrada, on napiše da je napravljena 2000. 2015. I na osnovu samo tog potpisa dolaze pare koje su mnogo veće nego kod Velje Nevolje i kod bilo koga. Ali evo, pogledajte ove naslove. Kaže, prljavi dilovi. Jović je državno zemljište dao Laziću da gradi za siromašne, a on podigao sebi kuću. Inače, Lazić je... Kuća od srca. Kolega, tako je, voditelj... Glumac te... emisije Kuće od srca, da? I kaže da opština Palilula dala je... Gostovo je i ovdje često. Ali nama nije dao nikakav plac. Dala je plac voditelju Kuće od srca. Ne, tražili smo i mi, ne je nam ništa dao. Što je najgore, Marić. Tražili smo. Tražili, ali nama nije dao, ovaj nije ni tražio. Čekaj, da pomogne jednoj porodici, ali on je zemlju zamjena Aleksandra Jovičića. Ali mi bi platili sad. Samo da je dao. Ne, nije to ni da dao. Nije da dao ni da plati. Dobro, ali to su sve... Oni misle da mi radimo za nekoga, pa zato neće sarađuju sa nama. Oni misle da ga mi provociramo. Da. Koga? Pa Jovičić. Oni ovdje stavili daj nama da sredi nešto tamo. Ne, to ste trebali preko posrednika, jer je on radio preko posrednika. Da, mi smo naivni bili za taj moment. Šta ovo sada govori? Da li to govori da u ovom trenutku, znači pre 2 godine kažu da su imali ta saznanja i da se on uslovno rečeno obrađivao, da se pratio njegovi kontakti 3 godina, da se pratio novac i prosto nije sad slučajno došlo do hapšenja. Neko juče rekao, neko danas uhapsio. Dakle, ovo je nešto na čemu se radilo. Da li to isto tako znači da u ovom trenutku ima ko zna koji broj i funkcionera i viših i nižih koji su pod prismotrom i da ćemo u jednom trenutku isto tako dobiti neka nova imena za koje će nam biti šokantna? Nažalost, da je 3 godine praćen kriminal organizovan u Srbiji drugačije bi bilo, a ne predsjednik opštine u... Sad je takva situacija, sad su pronađeni dokaze. Ne bi bili toliko ubijeni ljudi. Često govore o Dijani Hrkalović, međutim ona je smenjena pre 2 godine. Većina ovih ubistava je posle njene smene. Tako je, većina ovakvih, ovaj modus operandi koji se priča oko te mašine za mlevanje mesa i tako dalje. To je novije. Tako, u 2019. godini otprilike negde posle odlaska Dijane Hrkalović. Pre toga su bili drugačije izvršavanje. Dobro, bilo je ubista, bilo je kriminal. I verujte mi, kada bude sve došlo na kraj, onako za naplatu, sve to kad se bude vidjelo, ja verujem da će to biti između 30 i 37-8 ubistava koje su izvršili pripadnici tih kriminalnih grupa. Tako da, svakako, ja verujem da ova istraga ide u dobrom toku. Jer, znate kako, moramo da kažemo i to da ta borba protiv mafije nije nešto što se završava preko noći. To mora da traje. I trajeće još dugo vremena, što bi se reklo, ali je bitno da država ima, da kažem, i snagu i volju da se obračuna i da krene u obračun taj. Ali ipak je država morala ranije da reaguje, da ne bi toliko ljudi stradalo. Jeste, država je trebala ranije da reaguje. A zamislite tek da nije reagovala, gdje bi se to završilo. Naravno, ali znate gdje je problem? Problem je što ste vi imali drugačiju strukturu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Čekajte, nije ministarstvo jače od države, od BIA, od svih drugih struktura. Ali ste imali situaciju da Ministarstvo unutrašnjih poslova namešta afere. To su bitne stvari. Koje je to pitanje otvara? Ko ubacuje afere u novine? Govorilo se da je policija ne BIA u tom času. Pa naravno da nije. Pa pogledajte samo situaciju. Policija drži medije i neke strukture policijske povezane sa kriminalcima godinama već. Kontrolišu medije, kontrolišu urednike. Evo, Ljiljo, ti si u medijima od kad je ovo počelo. Koliko strana ovih prvih piše policija, a koliko novinari? Ja sam čuo da tek od ovih srednjih strana od realitije počinju novinari dati. Čekaj, gdje je počinjao? Prvih 5 pišu glavni urednici, onda ostalo zamenici i dok se dođe do estrade, onda krenu novinari. Mada moje iskustvo govori da su nekada, neću kažem sad, ne znam, novinari sa estrade bili jako povezani sa mafijom. Sa mafijom? Da. Više nego ovi iz crne kronike. Jer kad svoje vremeno 2009. godine ili 2008. kad je objavljen prvi tekst o Šariću, mene niko nije zvao od kolega, nego su me zvali novinari sa estrade, izbezumljeni. Oni su išli na te zabave. Ali to je uvijek bilo tako. To od kad postoje te kriminalne grupe, uvijek će toga biti. Znači, te starlete, pa ne znam, novinari iz tih struktura za te zabave i to, jer zajedno su na tim nekim dešavanjima. Dobro, ne bih ja optuživao kriminalce. Ne, ne optužujemo daleko od toga. Jer san i svakog političara, intelektualca da bude s nekom starletom. Ne samo mafijaša. Ali to je narkokultura, gospodine Mariću. Nažalost, koja je i ovdje prihvaćena. Ja ne mogu, celo jutro nismo pomenuli, ono što nas je sve šokiralo, zaista jeste kada smo kod te, gde nam je vest? Šta se dešava, ljudi, u Meksiku? Mi govorimo ovde, kaže, odsečena glava na biralištu. U Meksiku je 44.000 ljudi nestalo u posljednjih 10 godina. Ljudi koji su povezani sa... koje karteli teraju da uđu u kriminal. Preko 80 političara ubijena. E sada, kako? Je li neka međunarodna zajednica nešto? 44.000 ljudi je nestalo. I porodice su se organizovale i vade delove tela. Kaže, tokom kampanje za lokalne izbore u Meksiku je ubijeno 97, a napadnuto oko 1000 političara. Dakle, ubijeno 97. Mislim, to sada kao znaju i imamo neku odsečenu glavu. Escobar je ubio 4 predsjednička kandidata, ubio je ministra pravde. U Italiji su ubijene sudije koje su vodile borbu protiv kriminala. U Meksiku je ubijen agent D. Čak su jedan put digli u vazduhu u Italiji. I obračun sa meksičkim kartelima krenuo je nakon... Konačni obračun krenuo je kad su ubili agenta D, mučili ga, vratili ga u komadima američkoj policiji. Da li je naša mafija previše gledala filmove o... Ne mora gledati filmove, može gledati realnost, Mariću, ovo je realnost. Soprano i Narkos, preživeti... Mislim da to nema veze sa filmovima, mislim da to ima veze generalno sa životom, jer se to tako i dešava, da kažemo, u realnom životu. Ranije su bila ta higijenska ubistva Zemunskog klana, govorilo se taj borbeni Audi, pa ubijaju Rafali i više se ne bave sa ubijenim. Ne, svako vreme im nosi nešto svoje. Mada su i oni u posljednjoj fazi koristili mašinu za mlavenje. Pa jeste, kasnije se opuste pa rade neke druge stvari. Znači, to je situacija tako da su oni imali dobru zaštitu. Pored te dobre zaštite imali su dobre te ljude koji su ih savjetovali kako i na koji način treba da uklone tragove, kako i na koji način treba bilo koga da ubije. Ja mislim da su svi ti recepti uveženi upravo Meksiko, Kolumbija, i da te neka ekstremna ubijstva, odnosno način na koji se ljudi ubijaju, dolaze odatle. Ja mislim da to nije baš uvezeno. Mislim da je to, da kažemo, dat savjet. Uradite to tako i tako, neće... Da, ali to govori da su povezani, da su naši ljudi, da su naši kriminalci, danas tako se priča, jedni od vrlo bitnih ljudi u narkokartelima i narkoindustriju sveta. Tako je, u Južnoj Americi postali su jedni od vodećih, da. Pominje se, izvinjam se, izvesni Tito, za koga se ne zna da li je on Bosanac ili je Srbi. Neko kaže da je bivši bokser iz Niša. Bivši bokser, tako. Bosanski mediji tvrde da je čovjek iz Sarajeva. Ti si mi bila posljednja nada da znaš ko je Tito. Ja sam sumnjao i na Keku, i na Stojketa, na mnoge druge, na neke iz stare garde, na grupu Amerika i mi sad ne znamo ko je Tito. Možda je Maka. Špekulisalo se da je grupa Amerika. Možda je Maka. Evo, Maka. Odavno nismo ništa čuli od njega. Znači, on je bio perspektiv... Možda je on postao Tito. Možda. Znate kako, bavimo se tim nekim stvarima, ok, Meksiko jeste ono što bi trebalo da... Ali nije toliko daleko kao što mi mislimo, vidimo mi... Tako je, jer da kažemo da je slična stvar mogla da se dogodi i ovde u jednom trenutku, jer ta mafija koja još uvek tu negde ordinira, još uvek je jaka. Mogla je ovakve neke stvari da izvede, jer imali su toliku snagu, videli ste oružje koje su imali. Pa ima tu gomila stvari. Da li to oružje služilo za trgovinu? Oni su trgovali oružje, videli smo taj krak u Sloveniji. To dođe kao lak kriminal. To je na istražnim organima, pazite, oružje je nešto oružje korišćeno za izvršavanje raznih krivičnih dela. Sad, to je opet, kažem, istražnim organima. Čekaj, ja sam tebe već pitao, pošto si ti bila na ekskurziji i u Škaljarima i Kavačima, kako je moguće da u Sloveniji ima više pripadnika Kavačkog klana nego što Kavači imaju stanovnika. Pa, ima ih više i u Beogradu nego što ih ima u Crnoj Gori. Ali vi znate da i Šarićev klan imao svoj jako veliki i jak ogranak u Sloveniji koji je pohapšen. Međutim, oni su oslobođeni zato što su prisluškivani razgovori prikupljeni nezakonito. Da su imali šefove u Sloveniji i u Hrvatskoj, a možda i u Slovačkoj. Jer su oni svi imali slovačke patuše. Oni su funkcionisali kao zasebna kriminalna grupa, OKG je poseban, a sarađivali su sa tim Kavčanima, zato ih i zovu kao ispostava. U stvari nisu, oni su za svoj džep radili, što bi se reklo, ali su naravno davali i vamo... Da postoji saradnja. Jeste, postojala saradnja, baš ti putevi droge koji su vodili, ne znam, zašto je Slovenija bitna? Zato što je tu negde, da kažemo, tu ste već slobodni u Evropskoj uniji, što bi se reklo. Ali sve je povezano. Kad je pao Šarićev klan u Sloveniji, jedan od uhapšenih bio i Slobodan Resimić, ključni svedok protiv makine grupe ovde u specijalnom sudu u Beogradu. Koji je pisao ona pisma Ljilje Buhe. Ali vidjet ćete tu... I sad čovjek nikad nije detaj čovjek. Pa on je u Sloveniji bio priveden, međutim... Ne, govorio se da on živi negde u Kanadi, da je otišao... U vreme Šarića je bio uhapšen u Sloveniji, međutim, čitav taj ogranak je oslobođen zato što su prisluškivani razgovori bili prikupljeni na nezakonit način. I slovenački sud je silom prilika morao da ih oslobodi. A govorio se da on najveći bio intelektualac u Šilerovoj, pametniji od... Nije bila velika konkurencija. Dobro, ali jedina konkurencija je bio Vlada Budala, koji je tako prozvan jer je završio fakultet. Da, da, da. Ali dobro, družili se sa političarima, to im je davalo... Da. I uvijek je politika umešana, realno. Čekaj, ko je kome šef? Da li mafija političar ili političari mafija? To je diskutabilno jer njih veže jedan interes, to je ta materijalna stvar. E sad, izuzetno je važno... Moć. Da, moć, tako je. Politička moć. Politička moć je nešto što njima daje taj vetar u leđa. Mi moramo da kažemo ono najvažnije, iako je klan gospodina Belivuka uhapšen, iako im se stavlja na teret izvršenja najtežih krivičnih dela, to nije, to je samo jedan mali delić onih koji su još uvijek na slobodi i koji funkcionišu. Pa pogledajte cena droge... Prestrojavanja, koliko je cena droge, droga isto ili manje, čak kažu da je manja u ovom trenutku. Nekoliko puta sam ispričao na televiziji, uoči atentata, mene je pozvao Zoran Đinđić i pitao kad kod tebe na televiziji, na BK televiziji nema nikog. Pa kažem nedeljom. Jednog dana se u nedelju stvori on prvi put sa aktan tašom. On nije imao nikakvu tašu, ništa nije nosio. I kaže, aj sedemo u kancelariju koja nije tvoja, koja nema veze s tobom. Mi sedemo u računovodstvu. I on meni izvadi iz one tašne procena bezbednosti premijera Srbije Zorana Đinđića, ono pečat, bija, državne tajne, kada čita. I tamo piše da treba sačekati, da ništa ne preduzimati, da kao što se posvađali Čume i Spasojević, doće oko nekog velikog plena do sukoba između Legije i Spasojevića i da će oni jedan drugoga poubijati, da ništa ne treba preduzimati. Ja kažem, pa dok se oni posvađaju i poubijaju, tebe će ubiće tebe, jer je ceo grad to prije. Ma kaže, ti se tu to ne razumeš, ovo su ozbiljni ljudi, profesionalci iz BIA, oni to znaju, kaže, šta ti ja znam o tom. Međutim, onda mi je rekao nešto strašno. Kaže, ti si tako glup. Kaže, ja sam tako verovao da je interes Amerike, Evrope, da Srbi žive dobro, da Srbija napred. Kaže, njih to uopšte ne zanima. Njih interesuju samo dva kraka droge. Jedan preko Dimitrovgrada i drugi preko Kosova. Kaže, ta dva kanala njima obezbeđuje Legija, a ne ja. Njih interesuju samo putevi droge, a ne napredak Srbije. Ali dobro, naravno, ali mi stalno samo napadamo Ameriku. A niko neće da kaže da je 50-ih godina korzikanska mafija unela heroin u Ameriku. I 20 godina... Nakon 20 godina Nixon je tek tad je napravljena DEA da se pokušaju izboriti protiv droge koja dolazi iz Evrope u Ameriku. To je Pizza Connection. To je pošto Pizza Connection. Ovo je bila korzikanska veza. Ali čak i ovaj naš nesretnik Stevan Marković kod Delona, on zaista nije znao ko je taj Mark Antoni, najbolji prijatelj Delona. Da je on čovek koji je omogućio De Gaulu da stigne do Pariza. Korzikanska mafija je iskrcala Degove vojnike i omogućava im pobedu u ratu, kao što je Lake uvučano preko Sicilije, američku trupu. Kad je prekinuta francuska veza, korzikanski kriminalci, odnosno hemičari, otišli su na Siciliju, onda se razvija sicilijanska mafija i tek tad nastaju Koza Nostra i porodice. Nije naše da saopštavamo istinu narodu, nego da ga zamajamo kao i drugi koji su ovdje u Srbiji. Mi imamo jednu situaciju da mi sad ne znamo ko je šef mafije u regionu. Mi imamo neke ljude obskurne za koje mislimo da su albanska mafija, da su ne znam šta, a da su to ključni ljudi koji vladaju i srpskom mafijom, i hrvatskom, i geostrateškom politikom. I to je da je to važnije nego šta hoće State Department, šta hoće američki predsjednik. Vidjeli smo u Afganistanu šta se dešavalo isto i sa talibanima i sa poljima maka. Dakle, nažalost, možemo reći u 21. veku da putevi droge određuju i geopolitička kretanja i sve ostalo. Ali kad pominju to kao sad, ne znam, on je šef mafije ili ovo ili ono, nema tu... Uvijek je šef mafije skriveni. Zna su prilike koja je tu negdje na vrhu. Ali šta je tu poenta? Oni to gledaju na način da je svako zamenju. Pa i taj nesrećni Zvicer koji sad negdje pobegao, nema ga, jel, pitanje kako je uspio da pobegne, i on je zamenjiv. Njih ne zanima to. Svi su zamenljivi i oni su i napravili nakon Zemunskog klana. Kriminalci su se prestrukturirali i nema više vođa. Nekad se to zvao Arkan, pa se zvao Surčinci. Vođa je bio neprikosnoven. Pa se onda zvao Zemunci, Šilerova, pa se sad zovu Kavački, Škaljarski klan. Ko zna kako će se zvati u narednih 5 do 10 godina. Ali je poenta da su se i oni prestruktuirali, da nema više jednog vođe, nego su raspodijelili i svoje funkcije. Evo, ja ne zaboravim, Ljiljo, došao ovde jedan važan čovek koji otvara kazina po celoj Evropi. On ima svoj stil kako kad dođe u neku zemlju. On pita ko je šef mafije. Dobro veče, plati to šta treba, hoće obezbeđenje. Dođe u Beograd pre jedno 10-ak godina i pita... Nema šefa mafije. I pita ko je šef mafije. Niko ne zna, ne znaju predsjednici države, ne znaju ovih debejci, ne zna niko ko je šef mafije. Onda neko u povrenju mu kaže, naši šefovi mafije žive u Marbelji, žive u Brazilu, žive... u Peru, žive ko zna gde. Malo na relaciji Beograd, Crna Gora. Ne, tad su bili preko okeana, nisu bili ovdje. Čovjek je morao da ide negde u Latinsku Ameriku da sklopi sporazum da bi otvarao kazina u Beogradu. Pa dobro, ali ja ipak mislim da bi jedan takav čovjek... Čekaj, ti zaista veruješ da dva sela... Kavači i Škaljari vladaju u Srbiji? Ne, ja mislim da vlada sasvim neko treći, jedan drugi čovjek koji je, nažalost, sad u zatvoru, nažalost ili na sreću, ali on vlada, u stvari to su njegovi ljudi koji su se u međuvremenu posveđali. Na koga sumnjaš? Čekaj, gdje je u zatvoru? Kraj. Je u Beogradu u zatvoru? Negde u okolini Beograda? Ne, pa nije sad tu... Pa čekaj, idemo, pa može, istina je, dozvoljno je, ponekad, idemo korak po korak. Pa dobro, vama novinari... Krećemo ka istini. Krećemo se ka istini. Ajde, ohrabrimo Ljilju da nam kaže. Da, pa to je, da ga uvatimo mi preko televizije, da ga uhvatimo ako već policija neće. Da, evo tu je. Ali dobro, ali vi možete da ne otkrivate svoj izvor, kako to ima veze, to je po zakonu. Naravno. Vi novinari to možete, ali kažem... A vi ne možete. Evo, nama za razliku od policije sve priznaje. A policajcima neće da priznaje. Sve nam i poveravaju nam se. Da, pa dobro. I umjesto mene i Marića da zaposlite, da budemo u državnoj službi, mi se zlopatimo. Ma mnogi ljudi... Od nemila do nedraga. Moji prijatelji se dočepali neke velike vlasti u Srbiji i onda ovi koji su... Dobro, on kaže, ajde, šta bi ti bio u državi, ne znam, neke funkcije. Ja kažem, znaš šta, jedino da mi dozvoliš da premestim studio u Zabelu, u Mitrovicu, Specijalni izveštač iz Zabele. Da, ovaj, kako se zove ovo, Pentagon ovde u... Padinjaku. U Padinjaku. Da, u Alcatrazu, Zabeli. Alcatraz, kaže, kažem, toliko je tamo neispitanih ljudi. Slučajeva i ljudi i sudbina, da. Kaže, nisu samo ispitivali ti glupi policajci, kažem, debejci. Da, koji nemaju tu širinu koju mi imamo, Mariću. Nemaju taj afinitet kao ja, koji razume... ljudsku dimenziju. Dobro, Mariću, za tebe već išlo priča da si ti nešto tu imao veze. Pa dobro, ja sam i posjetio te ljude koji su mi otvorili dušu i tako, zašto ne? Čekaj, ti si došla, zašto si došla? Pa nisam, neću još da nastavite, možete još da nastavite. Ne, ne, možda nešto bi nam omako, ne. Treba da otkrijemo nešto. Ali ja kako priđem, Mariću, čuti, svaki put pomislim da pričate o nečemu što ne bi smeli, ali bilo kako bilo, mislim, sada već toliko smo se ispričali o zločinima koje je kriminalna grupa Veljka Belivuka učinila, uradila. A to je, oni se još uvijek počinio, molim. Ništa nije dokazano dok ne bude presuda. Čekaj, kako, čija je onda? To je organizovano. Ja mislim da to običan neki buzdovan taj Velja Nevolja. Dobro, ne možemo sad tako da kažemo. Da, ja s pozicije navijača Crvene zvezde. Ali oda je utisak čoveka koji je samo izvršilac, a ne čovek koji može da napravi strategiju u glavi. Znači da nismo, ko je onda glavni? Ili je njegova prednost u tome što ga podcijenjujemo, ne znam. On je ko neko kuće koje tamo vaje u... Nije, ne, nemojte tako, Mariću, čekajte polako. Čekajte, Mariću, stručnjak za bezbednost da nam kaže. Ko je izušao neka određena naređenja. Znači, on je ono što kažu mišići ili što bi rekli... A komu je izdao naređenja? E, to je poenta. To je ono što mi moramo da znamo kao građani. To nas interesuje. Znači, ko je izdao naređenja? Ne samo ko je izdao naređenja. Ko ih je pokrivao? Tako je. Ko je činio logistiku? Kako BIA nije znala za to? Kako vojna služba nije znala za to? Kako policija nije znala za to? BIA je na kraju i dostavila određene podatke. Kad na kraju, molim vas, posle 7-8 godina. Ona je naša u mafiji. Nije 7-8 godina. Vidite ovako. A koji su naši, Marić? Ja uporno pokušam to da dozim i vidim. Ali sve počinje 2014. godine kada je bio onaj nesrećni izbor 2014-15. Onih tužilaštva za organizovani kriminal, pa se tu dešavaju i neke stvari koje je bio tada na čelu BIA, pa koje je bio tužilac za organizovani kriminal, pa sastanci na Zlatiboru. Čekajte, tada. Upravo to je ta priča. Znači, tada se pravi priča, i to smo mi dostavljali predsjedniku u to vreme, da je tada već mafija, da kažemo, krenula da pravi priču oko toga, da naprave snimke određene sa Danilom Vučićem kako bi mogli da ucenjuju predsjednika. I taj dogovor je pao u Čačku u jednom klubu i na Zlatiboru. Tada su se dogovarali. Mi smo to dostavili, bili su i fotografije i sve. Sve je to bilo kod... Znači, predsjednik nije slušao vas, a slušao je Dijanu Hrkalović. Čekajte. Završavajte ovu emisiju. Mi smo dostavili vrhunika, to postoje podaci o tome. Kao i ove fotografije što se pojavile, to je policija dostavljala medijima da bi kompromitovala sina predsjednika. Mi imamo situaciju... Molim vas, ali Mariću, predsjednik ima službu koja se brine o njegovoj bezbednosti. Šta rade ti ljudi? Rade, ljudi sad rade. Prikupljaju informacije. Koliko im treba? 10 godina. 3 godine pratili Aleksandra... Ne možete vi na osnovu nekih informacija, da nemate dokaze, da izvršite neku vrstu hapšenja ili ne znam čega. Znači, vi morate da prikupite, protiv ovakvih ljudi morate imati dobre dokaze da ih ne bi pustili na slobodu i da im ne bi dali mogućnost da te dokaze sakrije. Mi smo imali situaciju kad je uhapšen Velja Nevolja i njegova grupa, čak su novine pisali da će biti pušten za 6 meseci. Pa su krenule na društvenim mrežama pesme, podrške. Ali to je pojenta, zato što ta ekipa i mafija ima ljude, jednostavno ima ljudi u medijima. To je glavna stvar. Znači, mafija nije samo gospodin Belivuki i ovi ljudi koji su uhapšeni sa njimi, kojima je stavljeno teret najtežak. Ti si ko dušao, Mihaj, gospodin Legija? Gospodin Belivuk. Čekaj, ti si prvi čovek u Srbiji koji je rekao gospodin Belivuk. Treba da vam se zahvalnici poželi. Evo, daj nas obodi Velja Nevolja. I da bi mu rekao gospodin Velja Nevolja. I Dušan Mihajlović je govorio gospodin Legija. Čekaj, pa Vuletić je rekao brate Veljo. Da, a vi gospodin. Kakav gospodin? I taj gospodin Vuletić treba da bi mislio da ti njega zavitavaš. E, to je sad neka druga priča. A zašto da bude pozvan? Odgovorno samo ona da ne budu drugi ljudi s Partizana, molim vas. Ne, sačekajte, ne može, ne ide. To je ovaj sad, to treba pravni fakultet da se izjasni, ja ne znam zašto se do sad nisu izjasnili. Čemu ti govoriš? Ti hoćeš... Ne, to je politički napad. To je crni humor njegov, da li je prešao granicu ili ne, to je druga stvar. Čovjek je novi lider opozicije u Srbiji, ne možete politički da ga diskreditujete. On vodi opoziciju. Ko vodi opoziciju? Pa Vuletić, on je nova nada. Molim vas, nova nada. Čekaj, on je rekao da će pobediti i Beo Preletačevića, da je on simpatičniji, pametniji. Samo se vi smijete, ali za njega tvrde da postoje opet da ne sumnje, ali samo sumnje. 15% ima već podrške. Ja uopšte ne optužujem njega. Čekajte, vi malo pregovorite, sačekajte ovo, a sad Vuletića odmah da ga osudite. Ne, ja sam rekao da pravni fakultet mora da se izjasni. O čemu, molim vas, ako je on... Profesor od identiteta na fakultetu. Ne priliči nikome da se na onakav način, da kažem, šali. Pa da je oće vapi da je rekao. To je crni humor. Pa dajte, molim vas, ne ide crni humor. To gledaju ljudi čije su deca nestala. Neki bi glasali posle toga za njega. A u te stvari ne ulazim, ja se ne bavim politikom, ne razumijem se u politiku. Trebala sam raditi da završim. Da i on ima šanse. Šta ti misliš, da ima li Vuletić šanse? Ima Vuletić šanse zato što je on isturen sada da se napada za Partizane. Gde su drugi ljudi u Partizani? Gde je priča o Vazuri? Gde je priča o, sada ne pominjem, ljude iz medija i tako dalje? Pa dobro, ta grupa je napala Vazuri na obezbeđenje. I govorilo se da je predsjednika Partizana neki čovjek u vladi organizuo da gađaju jajima. Pa bilo je tu svega i svačega. Pa bilo je, ali sad odjednom samo je Vuletić kriv. Ne, oni samo prave političku karijeru. Pa kao što nije sigurno i samo Aleksandar Jovičić kriv, ima on mnoge sa kojima je on radio, sarađivao. Dobro, čekamo 10 ljudi koji će biti u grupu. Ne, 10 treba da bude mnogo više koji treba da budu procesuirani, uhapšeni, to je neminovno. Hvala vam, ne vredi, moram prekine, vidjet ćemo se posvetiti. Tebe je neka mafija poslala da nas prekineš, da nešto ne kažeš. Da, Katarina, stvarno te moj smo hteli da krenemo još više ka istinu. Umalo nisi rekla ko je čovjek i zatvora koji vodi celu priču. To, kraj, hvala.